Poštovani gledaci, dobroveče. Savremeno društvo i srpska politika. To je tema večerašnje emisije o kojoj govorim sa gospodinom Dejanom Vukom Stankovićem, političkim analitičarem. Dobroveče i dobrodošli. Hvala vam što ste odazvali. Hvala vam. I večeras učestvujete u ovoj emisiji. I dr. Vladimir Orlić, poslanik Srpske napredne stranke u Narodnoj skupštini. Dobroveče, Vladimir, i vama i hvala vam što ste došli. Dobroveče i hvala na pozivu. Ja znam da je ovo petak, obično ide vikend, vrelo je, vruće je, ali ajde, žela sam da ovu svoju nekako sezonu, što kažu, emisija završim upravo sa vama. Dejane, i hvala vam zbog toga što ste našli vremena da dođete, i vama, Vladimir, još jednom. Koliko možemo da kažemo da je srpska politika nama prilagodljiva, u stvari, savremenom društvu, da je srpska politika cilj ka savremenom društvu? Da li sam to malo dobro... Politika je važan proces i uopšte važna društvena aktivnost koja u mnogo čemu utiče na odnose u društvu. Neki teoretičari smatraju politiku u centralnom delatnošću društva koja omogućava da se ustanove određene norme i određene društvene prakse koje treba da unaprede život ljudi. I svakako da jedno društvo koje još uvek se nalazi u fazi tranzicije, nažalost, puno toga zavisi od politike i od političara. Pre svega u domenu transformacije tih pravila. Mi se od 2012. godine zapravo nalazimo u jednom novom ciklusu tranzicije, jer onih prvih 12 godina je otišlo u nekoj vrsti konfuzije i istorijsko-političkog lutanja. I negde od 2012. godine zapravo mi ponovo uskačemo u taj tranzicioni brod, s tim što se meni čini da su te eksterne okolnosti, dakle okolnosti koje se tiču pre svega Evrope od 2008. na ovamo, prilično različite i nepovoljnije. A sada, koliko naša politika odgovara potrebama savremenog društva, pa u nekom smislu naša politika je refleks onoga što se generalno dešava u politici. Nema više velikih ideoloških priča. Dakle, možda ste do 2008. godine mogli da verujete u onu sintagmu da su liberalni kapitalizam i liberalna demokratija put ka osvajanju slobode i obezbeđivanju blagostanja. Danas u tu vrstu političke ideologije ne možete da verujete s onim ubeđenjem s kojim ste verovali 90-ih i početkom 2000-ih. Pre 30-ta godina pala je vera i u socijalizam. Tako da mi živimo u jednom vremenu ideološkog vakuma u kome smo natereni da gradimo društvo prema nekim iskustvenim pretpostavkama koje su pokazale da je bolje prihvatiti parlamentarni život nego despotiju bilo kog oblika, da je bolje napraviti privredu koja je tržišno orijentisana nego praviti privredu koja ima previše državnog intervencionizma, da je bolje živeti u uređenoj državini, podređenoj vladavini prava, a ne živeti u državi koja je partijska, da je bolje živeti u državi koja se poštuju najšira jednaka ljudska prava svih, bilo pojedinaca, bilo nekih manjinskih grupa. Jesmo uspeli u tome, Dejane? Pa u nekom smislu da. Znači, bez obzira na sva osporavanja koje se čuju u javnosti, ja mislim da smo mi jedno demokratsko društvo. Prvo po slovu ustava i zakona, drugo po slovu prakse kod nas se na vlast dolazi i odlazi sa nje izborima. Takav je trend i danas. Ta priča o nekakvoj diktaturi je, ja mislim, jedna prazna priča koja služi kao politikanski alibi za one koji ne uspevaju u izbornoj utakmici. Što se tiče pravne države, tu ja mislim da mi treba da pratimo tekovine Evropske unije i da što više naše zakonodavstvo i praksu usklađujemo s poglavljima 23 i 24. Ta poglavlja su otvorena. Dakle, dostigli smo neki nivo razvoja. Dakle, imamo političku demokratiju koja nije samo izborna demokratija, nego u mnogo čemu i konsolidovana demokratija, jer se uvažavaju sve osnovne liberalne vrednosti u našoj praksi. Dakle, imati slobodu govora i slobodu okupljanja i slobodu političkog organizovanja i slično. Čak i ova generacija ljudskih prava koja je najstarija, najmlađa, to je četvrta generacija, to su prava manjinskih zajednica. Kod nas su manje više zaštićena od onog zakona
o diskriminaciji preko ovi ti na simboličkoj ravni prihvatanja tih LGBT prava. Manjinska prava su manje više zaštićena. Dobro, danas je upravo Merkelova izjavila da će razmotriti to da mogu da se sklapaju isto polni brakovi. Pa dobro, mislim da je za naše društvo to ravno. Ne mislim samo za naše, ne govorim sad konkretno naše društvo, nego uopšte koliko je svet u tom pogledu postao otvoreniji na neki način. Pa jeste postao otvoreniji, ne znam da li postoji. Ako je 20 nekih zemalja u Evropi to prihvatilo kao nešto normalno, mislim da cirkuliše, ali mislim da je to sad malo imovinska ona deoba, što kažu. Evo, dragi gledaoci... Ja mislim da je to u svetu u Evropi prihvaćeno, ali nisam siguran da je društvo zbog toga bolje. Ja moram da iskažem jednu vrstu skepticizma zbog toga. Negde mi se čini da treba biti u nekim stvarima i konzervativan, jer postoje neke vrednosti koje su se u ljudskoj istoriji uspostavili i održale, koje treba negovati. Proširivanje nekog spektra ljudskih prava ne mora nužno da vodi ka dobrom ishodu. I ja mislim da proširivanje spektra ljudskih prava u pogledu sklapanja brakova istopolnih ne vodi nikakvom boljitku. To je nešto u osnovi neprirodno. Naravno, ne treba sprovoditi represivnu politiku prema ljudima koji su homoseksualne orijentacije, ali ne treba ih veštački izjednačavati s ljudima heteroseksualne orijentacije. Heteroseksualci imaju pravo na brak jer ono proističe iz prirode heteroseksualnog odnosa. Homoseksualcima ne treba ono što čine heteroseksualci jer su po definiciji različiti. Ali dobro, to je sad filozofsko pitanje. Da, i to je druga tema. Evo, broj telefona za uključenje će od ovog trenutka biti na ekranu, pa eto da učestvujete zajedno sa nama večeras konkretnim nekim vašim stavovima i kratkim pitanjima, jer želim da što više govore moji gosti. Gospodine Orliću. Kažem dobroveče još jednom. I ako dozvolite na samom početku, hvala na ovom pozivu. Ja nisam ni znao da je ovo završetak serijala, pa utoliko je privilegija veća biti večeras ovde. Pa hvala i na interesantnim pitanjima. Poprilično široka, moram da priznam. Inače, da, politika je po nekom mom ličnom uverenju pre svega vezana za praktične potrebe. Ukoliko nije vezana za praktične potrebe, ukoliko nije orijentisana tako da se bavi rešavanjem nekih stvari, kako bi rekli, zaista i u životu, onda to i nije politika. To je onda čak ni puka teorija, više pitanje neke razbibrige ili beletristike. Politika mora da ima smisao i u tom kontekstu ona mora da bude savremena ukoliko želi da bude uspešna. Dakle, svako vreme ima neke svoje specifične potrebe i uslove, načine kako se funkcioniše u tom vremenu. Politika kao skup svih onih stvari koje su projektovane kao interes, kao cilj, mora da ima i odgovarajuće načine u skladu sa tim vremenom. I kada govorimo o politici nekoj vrsti istorije, mi zaista možemo u istoriji Srbije da pronađemo nekoliko različitih odrednica, manje ili više istaknutih. Jedna od njih bi svakako bila i ta 2012. godina. I ono što ja smatram jednim od najvažnijih rezultata jeste da od 2012. pa na ovamo državna politika u Srbiji pronalazi te adekvatne načine, pronalazi načine koji su u potpunosti u skladu sa vremenom u kom mi živimo. Jedan od njih, recimo, predstavlja i odnos na spoljnopolitičkom planu. Danas je više nego ikada potrebno imati ne samo jasan cilj pred sobom, već i raditi na tom cilju na jedan vrlo jednostavno prihvatljiv, razumljiv način svima, ne prilagođavati se sagovornicima po belom svetu, naročito kada nastupate sa pozicije zemlje kao što je Srbija. Dakle, zemlje koja živi, funkcioniše na jednom trusnom području, koja je i površinom i brojem stanovnika mala i koja zbog toga mora da ume da nađe dobar zajednički jezik sa takozvanim velikim igračima. Do 2012. ona je bila talac nesposobnosti sobstvenog rukovodstva da to uradi na način koji je do kraja otvoren, pošten prema svima i koji je dovoljno okrenut prema toj ličnoj potrebi zemlje. To je bilo jedno beskrajno povlađivanje sagovornicima lično, bez nekog jasnog fokusa prema nekom državnom i nacionalnom interesu. U savremenom svetu videli smo to ne funkcioniše, jer nema tu bilo kakvog ideološkog okvira kao što ste vi uspešno naveli, koji bi predstavljao štit u takvoj vrsti nepoštenja u međusobnim odnosima. Vi nemate, recimo, veliki istočni blok u kom bi bilo moguće računati na zaštitu i zaleđinu bliskih zemalja i u situacijama kada nekoga leži. Tako je, tako je. Takva struktura, takva organizacija sveta je napuštena. Vi danas, ako vodite računa u jednoj zemlji, nastupate sa stajališta specifičnih potreba te zemlje i morate njih uvek da imate u vidu. Svet je inače postao strahovito brzo mesto. Mesto
koje funkcioniše brzinama koje nisu mogli ni da naslute u nekim decenijama iza nas. Ljudi koji su recimo bili u prilici da se staraju o društvu. Danas stignete sa kraja na kraj sveta u nekoliko časova. Danas imate sve informacije na dlanu. Danas se zna sve o svemu i o svakome. Tako da danas za nepoštenje u odnosima između država apsolutno nema nikakvog prostora, nema komfora. Morate da imate na umu da svako na ovom belom svetu zna šta ste tačno kada izgovorili, koji stav zastupali u kom trenutku. Potpuno druga vrsta diplomatije i odnosa, potpuno drugačije političkog odnosa prema zemljama s kojima, da. Ko je toga svestan i nastupa odgovorno i ozbiljno, dakle ima vrlo jasan cilj i zastupa ga na identičan način s kim god da razgovara, taj to radi na način koji je savremen. Inače, postoje i mnogi modeli za organizaciju društva na različitim stupnjevima koji se također mogu nazvati modernim ili onim koji su u skladu sa trenutkom. Recimo, mi smo mogli čuti pre dva dana u ekspozeu tada mandatarke, sada predsjednice vlade, gospođe Brnabić, par crtica koje su vrlo interesantne i privukle pažnju javnosti zbog toga što su bile baš moderne. Da, recimo ti koncepti digitalizacije ili elektronske uprave različitih modernih servisa koji, zbog toga što je uspešna politika, još jednom, pre svega praktično je okrenuta životnim problemima, koje čine život jednostavnijim, lakšim, ne samo iz ugla građana koji treba da funkcionišu u jednom uređenom društvu, već iz ugla svih onih koji će sa našom državom sarađivati i već sarađuju. Naprimjer, koliko je važno da vi danas imate odličnu komunikaciju na međunarodnom planu, to se ne odnosi samo na komunikaciju sa državama, to se odnosi i na komunikaciju sa međunarodnim institucijama. Da imate dobru komunikaciju sa jednim međunarodnim monetarnim fondom ili Svjetskom bankom, pa to je opet u direktnoj službi praktičnih potreba, jer to je ono što, recimo, kreira sliku o vama u svetu. To je ono što opredeljuje nekog ko bi investirao u državu. Da dođe, pojavi se, evropske integracije, koje ste također pomenuli, izvanredno važno, opet također u istom kontekstu, da. I zbog standarda, i zbog načina funkcionisanja društva, ali i zbog tih investicija. Sve te stvari, one ko se o državi stara, mora da ima na umu. Zbog toga ja, zbog tih rezultata, period od 2012. na ovamo, smatram izvanredno uspešnim. Dobro razumevanje i pronalaženje adekvatnih modela, zahvaljujući upravo tom razumevanju, dalo je izvanredne rezultate. Dobro večer, izvolite. Halo. Dobro večer. Dobro večer, izvolite. Pa ja ovako, kad slušam gospodina Orlića, mislim, jedan fin čovjek i gospodin, meni se barem dopadao na početku, sada je nekako sa Martinovićem, pa mi sad počinje da liči na njega. Ali dobro. Znate šta sam htjela ja da pitam? Gospodine Orliću, nama su uvedene teške ekonomske mere. Mi se stalno pozivamo da plaćamo neke poreze, verujte, plaćamo, ne znamo više gdje se nalazimo. Ali očigledno da našim vlastima nikada nije dosta. U Srbiji mislim da ima novca, ali ga vi trošite na ko zna šta. Znači, novca ima sigurno, mi se loše lečimo, teško se školujemo i uopšte teško živimo. Ali evo da vas pitam, danas je u Dubrovniku predsjednik Srbije sada, tamo i Tači, znači, ravnomerno sa njim, nema nikakve razlike. Vi ste na Kosovu, ono u Briselu, doživjeli fijasko što se Kosova tiče, totalni. Vučić je potpisao neverovatne stvari, Srbi su gurnuti. Dobro, hoćemo konkretno pitanje nekom. Da, konkretno pitanje je kako će Srbi sa Kosova, s kim da pregovori, sa Tačijem, Haradinojem, šta? Da. Eto, to je, i da vas pitam još nešto. Kad već kažete, gospodine Orliću, da mi štedimo, kako Tomislav Nikolić vada zbog griže savesti vaše dobija kancelariju sa 50 zaposlenih? Ja znam šta ćete odgovoriti, ali ja znam istinu. Da. Dobro. Hvala vam. Dobro, hvala vama što ste javili. Dobro, hoćemo da odgovorimo. Usav rizik da ću da kažem ono što... Samo ovaj deo, da. Što gledateljka zna da ću da kažem. Ne konkretno. Ne, ja mogu da... Mene nije adresirano, gospodinu. Da, da, rekao sam gospodinu Orliću, rekao možda pa pazite, da je ovaj nije poenta, poenta u sledećem, što demokratija između ostalog podrazumeva i ovako otvoreno sučeljavanje ljudi koji su deo zakonodavne vlasti pa sa onime što je glas naroda. Znate šta, ovo je zemlja, ne možete vi da pobegnete od te ocene da se ovdje teško živi. Ne živi se lako u poređenju sa nekim zemljama u kojima imate dugogodišnji akumuliran razvoj društva koje su bogatija i slično. Znači, nije lak život u Srbiji u poređenju sa recimo nekom pristojno razvijenom evropskom zemljom, da ne govorimo o ovim visoko razvijenim. Ali postoje neke stvari koje su malo i deo našeg mentaliteta. Ne možete vi za 10 godina ili za 15 godina da stignete
zaostatak koji se meri decenijama. Dakle, vi možete u dve ili tri godine da prepoznate neke trendove. Sad, ja razumem tu vrstu nekog besa ljudi zbog mera štednje. Međutim, alternativa merama štednje je bio bankrot. Dakle, šta je morala vlada da uradi? Pa morala je da bira manje zlo uz prihvatanje određenog političkog rizika. Bilo bi neodgovorno da se nije štedelo i da se zemlja našla pred finansijskim ambisom. E, onda bi tek ljudi bili nezadovoljni i onda se postavlja pitanje ko bi to nezadovoljstvo kontrolisao kada bi, recimo, se pojavilo nekoliko meseci sa kašnjenjem u isplati plata, penzija i slično. Bolje da budu manje, a da budu redovnije. Bolje da imate jedan nivo izvestnosti i stabilnosti. Nemojmo da imamo iluziju. Pa nije Vučić došao i nasledio Srbiju koja je bila uređena pravno i ekonomski jaka kao Švajcarska, a spustio za 5 godina na nivo Bangladeša. Da, sa jakim budžetom i da. Ali to dakle, građani razumeju. To građani razumeju. Da čak nije ni pitanje da li bi, da se nije pristupilo merama štednje, da li bi neka plata ili neka penzija kasnila. Pitanje je u stvari bilo mnogo strašnije. Pitanje je bilo da li bi ih uopšte bilo. Pa to vam kaže. Bilo kakve plate, pa ne, bilo na početku bi kasnile, a onda bi posle toga iščezle. Ja nisam teo da, gledam, vidim da je žena jako osjetljiva, pa sam onda psihološki to gledao drugačije. Naravno, naravno, i treba ljude razumeti. Izvinite, pa ćete da odgovorite. Mislim da upravo građane ove Srbije, kada su mere štednje u pitanju i kada je pristup tome, najviše boli taj ulazak MMF-a. Koliko je potrebno? Svi se kao sećaju onoga da Mađarska je prekinula odnos sa MMF-om, uspela je da sredi svoje sistem, svoje društvo i svoj ekonomski deo, a nije MMF bio prisutan. Da, ali pazite, i mislim da to ovde kod nas, među našim građanima, stalno se nekako provlači. Znate čemu je tu problem? Postoji ono što je neminovno. Dakle, sa i bez MMF-a vi bi to radili. MMF vam je kao neki spoljašnji stabilizator. Dakle, ako vam kojim slučajem nestane novca, korektor, da povučete novac, zašto je to najpovoljniji novac koji u ovom trenutku možete da imate. Druga varijanta tome su isto tako neki politički aranžmani, kao što je bio onaj aranžman sa Ujedinjenim Arapskim Emiratima, koji je povučen samo trećina, znači zemlja nije zaduživana dalje. Jer očigledno se je stalo na noge u finansijskom smislu i sada mogu da se isplaćuju sve prinadležnosti koje država treba da isplati i još je, koliko sam ja shvatio, bilans država u suficitu. Dakle, upravo zato se nije krenulo uz udruživanje dalje, uzimanje toga. A sad, šta je tu problem? Problem je što veliki deo građana, ja se izvinjam, gospodine Orliću, veliki deo građana ne zna da mi sada kada plaćamo dugove, mi plaćamo kamate iz prethodnog perioda. Iz onog perioda kada se lako uzimao. To je stalno muči, nikako ne mogu da to shvatim. Pa i onda je zato, pazite, ja razumem nezadovoljstvo štednjom i porezom, ali ranije država grcala u dugovima između ostalo zašto nije bila efikasna naplata poreza. Imate jednu stvar koja je deo kulture jednog naroda. Amerikanci kažu, ima jedna izreka koja je vrlo pametna, koja kaže, dve stvari su u ljudskom životu neizbežne. Smrt i porez. I porez. Danas vi morate da platite porez. I to je uspeh države, zato su budžetski prihodi između ostalog veći. Yes. Dakle, vi morate prosto da shvatite da mi nismo 12 godina od 2000. godine na ovamo potrošili tako da pravimo uređeno društvo. To se sve završilo zapravo stanjem koje je nasleđeno. To stanje je bilo ovako apokaliptično kao što ste vi rekli. Dakle, vrlo brzo bi se došlo u situaciju da dođete do potpunog bankrota i onda je perspektiva nikakva. Nikakva. Evo, gospodine Orlić, uključit ćemo ovog drugog gledalca, pa ćete odgovoriti, naravno. Odgovorit će, sigurno nisam zaboravila. Dobro večer, izvolite. Dobro večer. Da? Dobro večer. Pozdravljam vas i goste vaše. Hvala. Vidim, nešto se pominje i demokratija, je li tako? Da, da, da. Koliko ja vidim u Skupštini, tu nema demokratije, a ko je uzrok vlasti? Uzrok tome iz razloga što ne dozvoljava drugačije mišljenje uopšte da dođe do izražaja. I to nije u redu, mislim, koliko god. Ja svaku vlast bi podržala koja hoće da sasluša i drugog, a ne da tu vade iz naftalina nešto, ako se s nekim zamere, onda ga iznose, a do tada ćute. Dobro, jel imamo koliko... Što se ima. I ovo oko ove štednje. Otkud je ta štednja spala na obične radnike i penzionere, a vlast ne štedi? Da li je potrebno da Aleksandar Vučić onoliko da novac za tu slavlje, da se promoviše 2 puta? Kao prvo, i u kampanji koliko je novca otišlo. Ako je štednja, onda mora ići od vrha na dole. I toliko i hvala vam. Dobro, hvala vama. Ajmo prvo da odgovorimo za ovaj deo Kosova, što je gospođa prethodna rekla da će se zastati Tači i predsjednik Vučić.
ništa od samog početka, kako se kaže. Hvala ako je ono što je prvo rekla prva gledateljka bio kompliment na moj račun. Inače, ukoliko se bilo šta od ovoga što sam kazao večeras dopalo, treba da ima na umu, volio bih da to zna da sam mnogo tih dobrih stvari naučio upravo od kolege Martinovića. Inače, što se tiče pitanja aktivnosti predsjednika Republike, gospodina Vučića, recimo ova poseta je jedan od dobrih dokaza da tu postoji upravo onaj adekvatan odnos prema potrebama trenutka i ona iskrenost uz jasan cilj. Recimo, kada se kaže, a to je rečeno više puta, da je danas jedan od prvorazrednih državnih interesa da se na odgovarajući način urede odnosi u našem regionu. Pa upravo ovakvi skupovi i recimo sastanci i poruke kao što je bio slučaj danas ili recimo na brdu Brioni, tako je, nešto nakon izbora, upravo su oni de facto dokaz da danas rukovodstvo koje se stara o zemlji ozbiljno misli na poruke koje šalje, ozbiljno ih promišlja i zaista radi na tome da ih implementira. Nama je veoma važno da prvo mi u regionu imamo dobre odnose, pre svega zato što je taj neki mir i ta neka stabilnost jedna nasušna potreba, nije to čisto fraza. Upravo tu u našim bivšim republikama koje su sad naš region državni. Ovo i bivše Jugoslovenske republike, ali ne samo one. Mi o infrastrukturnim projektima danas razgovaramo i sa onima koji nisu nikada pripadali federaciji čiji je sastav bila Srbija. Naprimjer, čuveni planovi da se napravi dobra putna infrastruktura koja bi povezivala našu zemlju i Albaniju. To je nešto što je potpuno nova ideja. Danas je, mislim, bio baš susret sa predstavnicima Bugarske. Tu se govori o gasnim instalacijama, također putnoj infrastrukturi. Mi bismo mogli, ukoliko govorimo i o jednoj i o drugoj ideji u isto vreme, da postignemo nešto fantastično. Dakle, zajedničko čvorište koje bi povezivalo kompletan ovaj region i one države i one krajeve koji nikada nisu bili povezani na taj način. Zamislite izlaz na južna mora, južna u kontekstu evropskog kontinenta, koji prolazi kroz srce Balkana i upravo kroz Srbiju povezuje recimo i Bugarsku i Rumuniju, taj njihov koridor 4 i ovaj naš pravac sa desetkom. Tako da mi se danas bavimo dobrim idejama i bavimo se realizacijom. Moglo se čuti na ovom skupu da recimo ona ideja da mi formiramo neko zajedničko tržište, iako još uvijek nema punog razumevanja kod svih aktera, odnosno kod svih učesnika, predstavnika država iz regiona, ona se ozbiljno razmatra i ona ima puno smisla koliko bude bilo sluha kod onih koji su dobili na staranje, da tako kažem, države u regionu, toliko bi moglo da bude fantastičnih rezultata. Jer mi, ako bismo realizovali takvu ideju, ideju zajedničkog tržišta, mi bismo onda govorili o regionu koji je atraktivno tržište za sve potencijalne investitore. Srbija, recimo, sa potencijalnih 7, nešto miliona korisnika nečega za potencijalnog investitora, izgleda na jedan način, a 20 miliona potencijalnih korisnika ili konzumenata tog nečega, dakle region kao zajedničko tržište, potpuno drugačije. I sposobnost rukovodstva određene države da tako dobru ideju, fantastičnu ideju, ideju sa neverovatnim potencijalom, a inače jeste potekla upravo od Aleksandra Vučića, razume, to diktira i rezultate sutra. Pričamo o Kosovu i Metohiji. Ja uvek volim da svaki odgovor na to pitanje počnem. Da je gospođa samo konstatovala nešto, da upravo ovaj skup u Dubrovniku koji je bio, kada je spomenula gospodin Tačija da se pojavljuje tu, da je to gospođa Kolinda kao Hrvatska koja je priznala nezavisnost, jel tako, i suverenitet Kosova, s punim pravom mogla da pozove i njega na taj skup. To su druge stvari. Ali je forma drugačiji. Oni se to mogu pojaviti samo kao predstavnici neke teritorije, a mi znamo kako doživljamo Kosovo i Metohiju i danas to svaku uvažava. Predato Kosovo, eto. Naravno da nema razloga za to. Iz više razloga to kažem. Prvo, ni na jedan jedini sekund od 2012. godine na ovamo niko ne može da kaže da je bilo kakvo popuštanje u smislu suvereniteta Republike Srbije na teritoriji naše autonomne pokrajine Kosovo i Metohije, mi oko toga nikakvih dilema nemamo, došlo. Naprotiv, upravo zbog toga što se snažno insistira na pitanju našeg suvereniteta, našeg teritorijalnog integriteta, mi moramo da se borimo za te svoje projektovane ciljeve. Jednostavno je odgovoriti na bilo kakvu dilemu te vrste, ako je ko ima. Da je tako, da je bilo šta ovde pušteno niz vodu i da je bilo ko otpisao naše Kosovo i Metohiju, naravno da nije. A zašto bi neko danas i dalje uporno tražio da mi
izvršimo priznanje, zašto bismo imali bilo kakav pritisak. A svi smo svesni da ih imamo. Dakle, naravno da ništa tu nije zaboravljeno i završeno. Naprotiv, Srbija se bori i kada sam rekao da ume da projektuje svoj interes i da ga zastupa na svakom mestu. Pa Srbija upravo to i radi. Ako pričamo o briselskom sporazumu, meni je uvek najmerodavnije mišljenje ljudi koji žive na teritoriji upravo Kosova i Metohije. Ako vi pogledate koga najbolje razumeju, s kim se najbolje razumeju i koga podržavaju Srbi na teritoriji Kosova i Metohije, pa to mi je odgovor na pitanje da li su potezi vezani za briselski sporazum bili ispravni ili nisu. Upravo Srbi na Kosovo i Metohiji kažu da jesu. Naprimjer, kažu tako što preko 70% upravo tih ljudi, Srba sa Kosova i Metohije, glasa za Aleksandra Vučića. To je meni više nego siguran dokaz da one mere koje su bile preduzete imaju puno razumevanje tih ljudi tamo. Ako ih oni razumeju, mislim da nije adekvatno iz Beograda ili iz Novog Sada, bilo kog drugog grada koji nije na Kosovu i Metohiji, tvrditi da znamo bolje. Da znamo bolje nego što oni koji su tamo. Dobro večer, izvolite. Dobro večer. Dobro večer. Evo, gospođo Lidija, pozdravno vas, lepo izgledate. Hvala. Evo, ja konkretno, ja se izvinjavam javnosti, ali ja ovo moram da kažem, inače sam direktna. Pitanje je postavljam gospodinu Oriću. Gospodine Oriću, sad ste pomenuli kako imamo internet, kako su dostupne informacije. Pa ja ne mogu da verujem, gledam dobro, vidim, dobro čujem. Da li je moguće da vi nama pričate te priče? Vi ste konkretna, vrlo konkretna. Putovali ste, poletali, sletali kopnom, morem, u avionu, održavali 5 godina sastanke u Briselu, dramatizovali. Vučić je rekao, kad se naljuti, kad ga ponize, a on ponižava ritualno narod, a on bi rekao, evo vam, pregovarajte sami, pa da vidite šta ćete dogovoriti, da bi kada je bilo rušenje zida, rekao, gledam televiziju, ali sam gledala Vučića, pozvali su me u kući, kada je rekao, sve smo vam dali, nakon 5 godina laži i dramatizacije, jutarnjih konferencija za štampu. Sve smo vam dali, kažete, Vučić, šta više hoćete. Znači, vi uporno. Moje pitanje glasi, šta ste se vi obavezali? Vi ovu državu, vi imate Pešadiju, Anđelkovića, Raduna i ostale koje dovodite po televizijama, koji nama pričaju priče. No, međutim, to ništa nije tačno. Ja sam slušala na internet radiju Srbe sa Kosova. Pre svega vi obmanjujete javnost, izašlo je 42% stanovništva. Od tih 42% te sirotinje obmanute slagane je glasalo za vas i to ste ih ucenjivali. Znači, tu ne govorite istinu. To je prvo pitanje. Ja sam jako, ja kada god Vučić kaže naša država, evo pitaću gospođa Lidija, što više ja želim da kažem javnosti, da prati dela, manite priče, pustite Pešadiju i priče i meni lepo pričaju što si lepa, što si ovako, ništa od toga, nego recite ovako. Znači, vi ovako mi recite, molim vas, evo sad ste me smeli, ovako, znači ovako, vi sada nama pričate kako smo mi, kako vi ništa ne možete da uđete na Kosovo, pričate nam bajke 5 godina, sada nam pričate kako ste vi, kako vi za migrante, kako oni prolaze, kako konkretno... Dobro, ajmo konkretno pitanje da ne gubimo vreme da bismo dali prostora. Evo, drugo pitanje, znači za Kosovo je bilo laž. Drugo pitanje, sad sam se malo iznervirao, drugo pitanje se tiče čemu, gospodine, pričate o inauguraciji predsjednika Srbije Aleksandra Vučića. Ako na internetu 5% istina onoga što piše, Srbija je u problematičnom stanju, a nadam se da ćemo pre 5 godina vidjeti šta je Vučić potpisao. Moje pitanje glasi, evo konkretno, imate na Facebooku... Dobro, vaše pitanje, molim vas, vaše pitanje konkretno. Imate gde Vučić vređa narod, kaže mi Srbi na Fondu Strat bezbednosti, konferencija Minhen, njegov govor, preveden se engleskog. Mi smo loš narod za CNN i... za nemačku štampu. Mi smo mnogo loših stvari učinili. Znači, on ponižava, to je mučno slušati. Mi ste u njegovom govoru, dobro, dobro, rekli ste. Hvala vam puno, doviđenja, prijetno. Ovo je... Moram da priznam, nisam baš mnogo razumeo. Da, da, sve je onako slučajno. Ali mislim da sam razumeo glavnu zamerku. Sve je slučajno jedno nezadovoljstvo. Ali mislim da i to treba odgovoriti i o tome govoriti. Pisani mediji su nešto potpuno drugo. Elektronski mediji su nešto drugo. Dijalog sa gledalcima mora uvek, ja sam za to da uvek da postoji, zato i jesu dobre žive emisije, ne možete ništa da sečete i cenzurišete. Ali, zašto bi to neko poradio? Naravno, pa dobro mislim. Ali ima televizija koja to rade. Ali prosto ljudi su nezadovoljni jer misle da je ogroman novac potrošen na
ne inauguracija, ovo nije bila inauguracija, nego u čast, je li tako, predsednik inauguracije u samoj skupštini, da je predsednik polagao svoju zakletvu, ako je to prava inauguracija. Ovo je bila inauguracija, a ovo je... on je bio čin polaganja zakletve. U skupštini je bilo polaganje zakletve, ali ja ne vidim šta je problematično u tome, koliko se ja shvatio tu priču o troškovima, najveći deo tih troškova su bile dotacije nekih privatnih kompanija koje su htjele da se preko tog događaja predstave. Da, zato što mnogi pisani mediji su drugačije to objašnjavali, da eto, troši se veliki novac. Vi možete da napravite inauguraciju i da ne napravite inauguraciju. U našoj javnosti bi bila kritika... Ne, u našoj javnosti bi bila kritika da nije napravljena inauguracija. Onda bi rekli, pa niko ne želi da prihvati Vučića kao predsednika, niko u regionu ne uvažava Srbiju kao državu, mi ne možemo da napravimo partnerske odnose, to je bacanje prašine u oči. Kad napravite inauguraciju, onda koliki su troškovi, ko je sve došao, ko nije došao itd. Mi smo narod koji jako lako pokazuje nezadovoljstvo, a jako malo razmišlja o posledicama tog nezadovoljstva. Ja razumem da priča o Kosovu je traumatična priča za naš narod, ali mi moramo budemo negde i bolno istorijski svesni šta se dogodilo 99. godine na ovamo. Dakle, ako govorimo o posledicama NATO agresije na Srbiju, te posledice su takve da je naša država u suštini iščezla 99. godine sa Kosova. Jer državu čine tri elementa. Stanovništvo, vaši zakoni i teritorija. I uz zakone, naravno, ona sredstva prinude koja omogućavaju da se zakoni sprovode. Naša država u pogledu zakona i u pogledu izvršne vlasti na Kosovu ne postoji. Ni sudske vlasti ne postoji od tada. Svi naši sudovi, policija, vojska, svi su otišli. Ostali su delovi našeg sistema tamo i oni dan danas funkcionišu. To su škole i bolnice. To se, koliko ja shvatam, finansira iz budžeta Republike Srbije. U potpunosti i to bez ikakvih rezervi. Inače, ta činjenica je da Republika Srbija nema ono što bi nazvali monopolom sile na terenu. Ali gde god ima srpskog naroda, imate više nego prisutna Republika Srbija. Ne, pa u kosovskoj policiji rade Srbi. Dakle, tu Srbi nisu pod jurisdikcijom Albanaca. Naravno, i to je upravo jedan od rezultata onoga što smo uspeli da izborimo. Dakle, to je prva stvar. Druga stvar, znači, Vučić kad je ušao u taj proces, on je ušao sa pozicije ne nulte, nego ušao sa minus 10. E sad vi treba da se... I tu ste bili blagi. Pa dobro, ja sam sad figurativno napravio skalu da bi ljudima bilo... Možda kažemo i minus... Možda kažemo i minus 50. Ali kako da vam kažem? Znači vi ste ko 10 metara ispod vode, a sad se borite da budete 3 metara ispod vode. A cilj vam je da budete glavom iznad vode. Dakle, Srbija zvanično nije priznala Kosovo. Dakle, nismo se saglasili sa članstvom Kosova u bilo kojoj međunarodnoj instituciji, niti imamo ambasadora Srbije u Prištini, niti kosovskog ambasadora u Beogradu. I tu se Kosovo različito tretira u odnosu, recimo, na bivše Jugoslovenske republike. I tačka, i tu više nema priče o tome. Da, i ne može da se očekuje i ne treba očekivati uopšte u ostalom kao produžetak onog mog odgovora prethodnoj gledateljki. Još jedna činjenica, da li bi se Srbija borila koliko se bori, recimo, na nivou Ujedinjenih nacija, da upravo ta članstva u međunarodnim institucijama ne dođu nikada. Pa čekajte, Srbija se borila za Kosovo. Znači što je meni, ja razumem nezadovoljstvo ljudi. Ima puno ljudi koji imaju familiju dole, ima ljudi koji su emotivno vezani za Kosovo. U krajnjoj liniji Kosovo figurira kao neka osnova našeg duhovnog identiteta i prevazilazi, ako hoćete, ove političke stvari. Međutim, vi ne smete da generišete neodgovorna politika, generiše nerealno očekivanje. Tako je, tema jeste izuzetno teška. Sve u vezi s Kosovom i Metohijom. Tema je jako teška, pazite. I ljudi reaguju sa puno osjećanja i ja to razumijem. Ljudi reaguju iz osjećanja, ali ne shvataju. Mi mislimo da je Kosovo prostor na kome samo žive Srbi. Nije tačno. Tu živi 5% Srba i 95% Albanaca. Dakle, to je realnost. Mi možemo sada o toj realnosti da pričamo da je ona veštački stvorena, da je ona nasilno stvorena i tako dalje i tako dalje. Međutim, na Kosovu živi 95% Albanaca. I oni su bili, kao i Srbi što su bili spremni da se bore za to Kosovo, i Albanci su bili spremni da se bore za Kosovo. I onda kada je Srbija imala, ako hoćete, monopol sile na toj teritoriji. Danas je Srbija demonopolizowana u pogledu sile potpuno. Danas tu teritoriju kontroliše NATO, koji se zove KFOR.
Dakle, NATO je nas bombardovao 99. i preko rezolucije Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija i Kumanovskog sporazuma instalirao svoje vojne jedinice tamo. Kroz diplomatiju koja teče posle 2000. godine, zaključno s ovim procesom, NATO više ne gleda na Srbiju kao na potencijalni izvor pretnji, što je dobro za nas. Puštena je ta kopnena, relaksirana je ta kopnena zona bezbednosti, ta zona zabranjenog leta. Mi smo bili bre na ivici rata kontinuiranog sa njima u pogledu pristupa. Mi to ne razumemo. To je recimo jedan od pokazatelja zašto je ovaj dijalog u stvari ispravna stvar. Pa da, ali mi već godinama ne govorimo na nivou dve etničke zajednice spremne na borbu. Pa da. Nego razgovaramo. Ne, ali pazite, vi ste imali takvu scenu kada se završava taj period naše istorije od 5. oktobra na ovam. Dakle, vi imate stranu vojsku i to stranu vojsku koja vas gleda kao izvor nekog mogućeg oružanog sukoba, odnosno izvor nekog neprijateljstva. Šta znači mogućnost sukoba? Pa evo ih ako su u Prištini, evo ih i u Beogradu. To znači to. Mi smo za dlaku izbjegli kopnenu intervenciju. Istina, jedan od važnih rezultata upravo tog briselskog dijaloga jesu garancije NATO-a za bezbednost Srba na teritoriji Kosova i Metohije. A da, ali toga nema bez diplomatije. Mislim. Upravo tako. To je trebalo, što bi rekli, u kontekstu ovih reči koje koristimo sada, to je trebalo izboriti. Trebalo je pronaći odgovarajuće načine da se to postigne. I to je jedna od stvari koje jesmo postigli. Jedan od važnijih rezultata jeste to što smo mi dobili međunarodne garancije da će ono što čini pa polovinu sporazuma postignutih u Briselu u okviru tog dijaloga biti realizovano, a misli se na zajednicu srpskih opština. Da, konačno, i upravo se čuje ovih dana da se na tome zapravo insistira. Postoji apsolutno sva moguća volja na strani Prištine da se pronađe bilo kakav način da se ta obaveza izbegne. Ali što mi glasnije čujemo, recimo upravo iz pravca Evrope, da ne treba tražiti mala vrata i pokušavati da se to izbegne, to je bolje za nas i to je sigurnije da će ono što smo uspjeli da izborimo da na papir stane, mi videti i u praksi. Što se tiče inauguracije, o tome nisam ni pričao večeras, možda me gospođa nije razumela, ali reći ću vam, ja uopšte ne krijem kakvo je moje mišljenje o tom događaju. Mislim da je bio veoma važan za Srbiju, zato što to je bio jedan dobar pokazatelj ne samo ličnog odnosa svetskih državnika, država sveta, više od 50 tih veoma visokih delegacija prema predsjedniku naše Republike Srbije, gospodinu Vučiću lično. To je bio i pokazatelj odnosa prema Republici Srbiji. Ja mislim veoma važnim kada se pokaže poštovanje, uvažavanje prema Republici Srbije, na primjer, kroz činjenicu da tu budu lični predstavnici i Vladimira Putina i Donalda Trumpa i Narodne Republike Kine i Evropske unije, pa i ovih vojnih saveza, mislim tu i na NATO i na ODKB, kompletnog regiona, ali i država Evrope i država Azije i država Afrike. Kada je ušla NATO, da je zastava ovde NATO, Adam? Zašto ne stoji zastava? Ja mislim da je to veoma važno da naši ljudi vide i razumeju da Srbija ima svoje mesto u svetu danas. I to mesto koje podrazumeva uvažavanje ne samo naših komšija, ne samo evropskog prostora u kom mi želimo da budemo punopravan član sa svim pravima koje pripadaju članovima, već i onih koji bi nazvali kolokvijalno najvećim svetskim igračima. Dakle, da našu Republiku Srbiju zbog tog odgovornog odnosa, a i zbog njene važnosti za prilike u regionu, poštuju i Ruska federacija i Sjedinjene Američke Države i Narodna Republika Kina. I mi danas sa njima imamo odnose kakve zaista nismo mogli ni da sanjamo do 2012. godine. Evo, uključimo ovog gledaca pa idemo na blok reklama i vraćat ćemo se našem razgovoru. Dobroveče, za vas samo kratko i konkretno pitanje. Dobroveče, pozdravljam sve u studiju. Imam jedno konkretno pitanje. Izvolite. Da li država Srbija planira da donese zakon o zabrani prodaje poljoprivrednog zemljišta? Dobro, hvala lepo. Lepo pitanje, no konkretno. To da, će... mislim da se moglo čuti već u nekoliko navrata. Srbija, naravno, ima na umu da kroz zakonsko rešenje spremi zakonski, dakle, model koji će onemogućiti ono čega građani strepe dugo. Poljoprivredni, pa jeste, već je neko zemljište prodat u Vojvodini, znam kada su učestvovali poljoprivrednici iz Vojvodine, da su imali problem sa tim da je zemljište. Nekako uvek je važno napomenuti kako smo došli do toga da se uopšte bavimo tim pitanjem. Dakle, da, bit će adekvatno rešeno, postoje već modeli koje su usvojile upravo evropske zemlje koje su želele da zaštite svoje interese u tom smislu. Ali uvek je važno i napomenuti kako se uopšte došlo do toga da se mi tim pitanjem bavimo. Došlo se tako što je nekada neko ko se stara o ovoj zemlji, ako nije razmišljao
ni o ovoj zemlji, ni o interesima građana, već samo o nekom svom ličnom političkom ćefu, interesu i svoj političkoj karijeri. Dozvolio sebi da potpiše sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, koji je otvorio mogućnost da mi takvoj opasnosti budemo izloženi. Sećate se onog čuvenog penkala Božidara Đelića? Da, kako da. E, mislim upravo na taj čin i na tu ekipu koja je zajedno sa gospodinom Đelićem tada potpisala to što je potpisala. Međutim, šta znači ozbiljan odgovoran odnos i ponašanje na moderan način? To znači da vi u isto vreme imate na umu šta je interes građana ove zemlje, a interes je recimo da se mi zaštitimo od te opasnosti da bude nekontrolisane prodaje zemlje strancima. U isto vreme, znate da odgovoran odnos prema državi podrazumeva i odnos prema obavezama. Dakle, da jednom za svakda prestane, ja računam, prestalo je nakon što smo 2012. poslali u političku istoriju te sebične ljude koji nisu razmišljali o državi nikada, da prestane sa onom filozofijom sitne koristi i ponašanje po sistemu sve počinje sa mnom i završava sa mnom. I nikad ništa bilo nije. Vreme je počelo od ovog trenutka pa do današnjeg dana. Pa da onda pronađete i pametne načine i pametna rešenja. To podrazumeva da vi recimo poštujete međunarodnu obavezu koju predstavlja sporazum o stabilizaciji i pridruživanju jer je direktno u vezi sa našim evropskim integracijama i perspektivama ove zemlje. Ali pronađete način da tu opasnost otklonite tako da sve bude apsolutno u redu. Što bi rekli, i naš interes zaštićen, a i naša međunarodna obaveza ispoštovana u isto vreme. Ali to može samo mudra politika i to može samo neko kome je zaista stalo da rešenje nađe. I ja kad kažem 70% glasova za Aleksandra Vučića na teritoriji Kosova i Metohije, to jeste impozantan broj, ali za mene je podjednako važno i onih 56% ako gledamo na nivou cele Srbije. Kada imate tako odgovoran odnos prema potrebama zemlje, onda apsolutna većina građana, što ja ne pamtim kada se desilo poslednji put, reaguje na te stvari sa svojom podrškom. Jeste. Idemo na blok reklama i vraćamo se našem razgovoru. Kopernikus Kablovska i internet. Kopernikus Kablovska i internet. Jedina kablovska sa svim kanalima. Kopernikus kablovski sistem. Tema večera je savremeno društvo i srpska politika. Malo smo i otišli od te teme zbog uključenja gledalca, pa ste i pomerili ovaj deo kada ide blok reklama i svega ostaloga. Gospodin Dejan Vuk Stanković, politički analitičar, o tome govori. Dr. Vladimir Orlić, poslanik Srpske napredne stranke u Narodnoj skupštini i naravno dr. Dejan Vuk Stanković. Ma ne, nije bitno to. Ja. Ali ovako, ajmo da se vratimo sada malo na ovu ciljnu i bitnu, vrlo bitnu politiku Srbije, kada je Srbija u pitanju. Koliko će upravo pravac i prihvaćanje za premijera gospođe Ane Brnabić uspeti da napravi veliki uticaj ili će ili neće, pošto se tu sa tim kalkuliše stalno, da li će biti veliki uticaj Vašingtona prema Briselu u odnosu na Moskvu? Pa zato što to ne postoji kantar pomoću koga biste to mogli da merite. Dakle, ako državna politika ostaje ista, a sva su uveravanja da će ostati ista, uticaj Vašingtona i Brisela, odnosno uticaj Moskve će biti isti kao što je to bio slučaj ranije. To što Ana Brnabić ima biografiju koja pokazuje se ona školovala u Sjedinjenim Američkim Državama i Velikoj Britaniji, možda može da bude iskorišćeno kao osnova da ona primeni nešto od znanja i iskustava koje je stekla tamo na konkretne probleme u Srbiji i da koristeći neka rešenja koja su se tamo probala u praksi, eventualno unapredi neke praktične potrebe koje imaju građani ovde. Koliko sam ja shvatio, ona ima jednu u osnovi savremenu ideju, a to je da se koncept društvenog razvoja, pre svega koncept privrednog razvoja, direktno dovede u vezu sa reformom u obrazovanju. Danas svi govore o nekom društvu znanja, dakle svi govore o tome da je to ključni resurs koji treba da vam omogući napredak i ako ona bude prenela neka svoja iskustva iz obrazovnog sistema, iz unapređene administracije koja sigurno postoji u razvijenim zemljama, u naš konkretni slučaj, vi će vam već nešto dobiti. Drugo, Ana Brnabić kao mandatar meni izgleda kao neko ko će pomalo da našu politiku dezideologizuje, da stavi po strani te velike ideološke i stranačke priče, da
vođenje i upravljanje vladom dovede u kontekst rešavanja konkretnih problema. I videli ste u ekspozeu šta su bile osnovne tačke. Da. Efikasnija i odgovornija administracija, uvođenje elektronske uprave, dakle, lakši život za građane koji su korisnici nekih usluga koje im pruža isključivo država. Pomenuli smo obrazovanje, zatim poboljšanje uslova za privređivanje, nastavak rada na infrastrukturi, to su on sve razvojni projekti. Ovo što se tiče ovih velikih tema, to ostalo u istim koordinatama, zato nije ni akcentovano u programu. Dakle. Ove stvari koje ste pomenuli, pa sve do jedne su upravo savremene. Kad je to tema emisije i o tim stvarima pričamo, pogledajte recimo i taj neki nivo razlike između razumevanja aktuelnog trenutka, njegovih potreba i potencijala. Kod gospođe Brnabić, recimo kroz ekspoze, i pogledajte recimo, na primjer, kako je zaista tužno izgledala ona takozvana opozicija, u stvari sve bivši režim u pokušajima kritike. Pa, skupština je uopšte izgledala vrlo tužno, mislim, kada je bio izlagan ekspoze. Ne može da ne deluje tužno kada vidite da kritikuje stvari neko ko ne razume šta znači uopšte digitalizacija. Da, da. Neko ko se podsmeva, sećate one rečenice, ulaganje u, recimo, razvoj IT-a, pa recimo kroz podsektor gaming. Ili VR tehnologije. Da, da, naravno. Pa to ljudi se tome već smeju, a uopšte nisu svesni da se doprinos u tim podoblastima meri u procentima BDP-a. Pazite ovako. Znači, što se tiče toga, apsolutno je tačno da mi, ako hoćemo da razvijamo preduzetničku kulturu, jedan od oblika preduzetništva jesu i te IT tehnologije, gde Srbija nesporno ima talentovane ljude. E sad, šta treba da bude dužnost vlade? Da stvori resurse koje treba da omoguće da se pojača školovanje u toj oblasti. Dakle, da nadležno ministarstvo u dogovoru s premijerom, recimo, kaže hajde da vidimo šta treba praktično da uložimo u, recimo, elektrotehnički ili prirodno-matematički fakultet. Koliko oni imaju kadra koji je sposoban za tako nešto, koliko imaju kadra koji treba doškolovati u svetu, pa se napravi neki fond, pa da se onda ode u fond Republike Srbije i u fond grada Beograda se nađe neki novi prostor da će sutra budući studenti da dolaze. Ako gledate upis sada, najviše se traže dva zanimanja, lekarsko zanimanje i ta inženjerska zanimanja. To je sasvim što je u skladu sa potrebom društva. Da najviše se prijavimo da prijavimo. Tu se proširuju kapaciteti. Dakle, nama treba takvo gledanje na politiku. Dakle, imate problem, situaciju, imate ideju šta treba da radite. I aj sad da vidimo. Šta će neki novi ministar i šta će neki novi ljudi koji odlučuju? Ministar tada koji odlučuju, uspjeti da sprovedu. Okay. Da, i da kažu idemo da sprovedu. Idemo da pojačamo kadar u naučno-istraživačkim institucijama, na elektrotehničkom fakultetu, na matematičkom fakultetu, na FON-u. Odete, razgovarate konkretno. Ja pretpostavljam što da radi premijer. Neće se bavi ideologijom, neće se bavi zamrzavanjem konflikta. Možete čuti u ekspozeu, dakle, i za to povećanje kapaciteta kada je reč o studijskim programima, ali i za, recimo, naučne parkove. Naravno. Tehnološki parkove, Zvezdara, Novi Sad. Dakle, to je afirmacija nauke. Dakle, jel hoćete to? Pa evo, imamo mi primjer uspešne kompanije IT koji su otišle gore. Drugo, naši inženjeri odlaze. Daj da napravimo neku šansu da ostanu ovde. Da, zašto da odlaze ako već imaju taj projekat? Pazite, zašto ih uzimaju strane firme? Neka oni prave svoje firme i neka prave dobit na našem tržištu. E, pa to je sad verovatno, gospodine Stankoviće, ta stvar, da li će oni koji su tu u službi vlasti umeti da prepoznaju prave? E, pa, ali ajde da ih gledamo sa tog stanovišta. Ja nisam za onu besmislenu fabulansku kritiku koja Srbiju danas pretvara u Srbiju 90. To prvo nije tačno. Znači, nema nikakvo... Potpuno besmisleno. Pa da, ali to vam dominira tom scenom. I kada vi kažete da taj obrazac kritike ne vodi ničemu, oni vas optuže da ste vi plaćeni krivima. Ja bih voleo da Anu Brnabić i svakog političara koji dolazi iz bilo koje partije merim prema praktičkim rezultatima. Da vidim, ona je rekla u ekspozeu, hoću da razvijem IT. Posle godinu dana hoću da ona daje izveštaj parlamentu. Šta je uradila konkretno tih konkretnih poteza u pravcu toga. I da onda kaže se, pa gospođo, morate se korigujete ili da se zamenite. Da. A ne ovo, znaš, ona rastura na ovaj moral. Zašto imenujete gej premijerku na Vidovda? To su gluposti, to su neka simbolička poigravanja koja stvaraju samo zlu krv u parlamentu. Uzgled budi rečeno, ljudi su s pravom besni na parlament. Ali da li vi možete, vi ste u parlamentu, ja mislim, u dva saziva bili, ili vam je ovo prvi saziv? Ovo je drugi saziv. A da li vi možete da zamislite ko inicira tu atmosferu? Kad vidite Živkovića, za koga niko ne bi glasao, a koji je uvek u parlamentu iz drugi put, Radulovića koji je slučajno tu ušao jer dobio 1,5% na ovim izborima,
i ovog Obradovića koji isto tako slučaj. 1,3-4%. 1,36 je dobio. Ne, 1,37, ovo je Stamatović je dobio 1,36. Evo, to vam je precizno. Komentari su sam izbore, pa sam zapamtio. Onda smo se, Nebojša Krstić i ja, šalio da je trebao glasiti za Stamatovića da pobedi Radulović. Znači, ako gledate realno to, dakle, kad ste vi videli neku diskusiju o nekom ozbiljnom pitanju, uključujući ekspoze i ove sadašnje premijerke i prethodni ekspoze premijera Vučića, gde su oni nastupili s pozicija neke opozicije koja bi konkretno tražila od vlasti rješenja. Evo, mogu odmah da vam kažem, gospodine Stankoviću, nisam nikada niti to uopšte očekujem. A šta ste videli? Vi mislite da hoće prave šou? Tako je. Reći ću vam zašto ne očekujem. Jer je tačno, ovo je moj drugi mandat, apsolutno dovoljno, više nego dovoljno. Da vidite da li mogu nešto. Da imate potpuno jasan utisak o tome ko je ko i šta može da ponudi. Dakle, mi imamo tamo, na toj strani gde sedi opozicija. Ljude koji privlače pažnju time što psuju, time što pljuju, pominju majke drugim ljudima. U nas su se zaletali pokušavajući da izazovu fizički incident. Još uvek ne u Skupštini Srbije, ali na mene je nasrnuo u Skupštini grada Beograda odbornik Demokratske stranke. Vi kada pogledate koji su to načini i kakav je to stil, a vama je potpuno jasno da je to jedno besomučno privlačenje pažnje, jedna nekontrolisana agresija. Agresija koja već ima razmere histerije. Ja ne očekujem ni mirnu ni blagu reč, a kamoli pametnu reč. Tako da ne treba uopšte biti nerealan u tom smislu. Zna se šta ko može da ponudi. E sad, s druge strane, ovo što ste rekli, mislim da je jako važno, pitanje rezultata. Jedna od najinteresantnijih stvari koja se mogla izvući kao zaključak ovih dana jeste da postoje očekivanja kada je reč o novoj vladi Srbije, pa i lično o gospođi Brnabić. Očekivanja svih, dakle i stručne javnosti, i ljudi koji su u politici, koji se bave javnim poslom na bilo koji način, naših građana. I to je recimo jako važno. Mi se danas ne bavimo onim što bi bilo nekada pseudoideološko ili politikansko. Mi se danas bavimo stvarima na jednom ipak višem nivou, što je ipak zasluga onih koji su se starali o Srbiji od 2012. godine na ovamo. Na nivou koji podrazumeva rezultate. Hajde da pričamo na temu šta mi to očekujemo od vas, gospod. Ali vidite šta ste, vidite šta ste pričali, znači zašto su ljudi besni. Vidite šta ste, ne mislim na vas lično, nego vi kao poslanici generalno. Šta ste pričali? Znači o tome. Pazite, žestoke kritike dolaze iz perspektive nekadašnjih petooktobarskih pobednika na račun Ane Brnabić. Vi kad gledate, vi ste pominjali njenu biografiju. Vi gledate njenu biografiju. Ona se apsolutno uklapa u portret političara kako bi afirmisala ta... Ali znate što je sporno tim ljudima u vezi sa njom? Što je predložio Vučić. Upravo to. Pa znam, ja sam to rekao 3 puta javno i dobio gomilu negativnih komentara i od njih i od onih koji njih podržavaju. Ali problem je što ne postoji ništa drugo što možete da pronađete kod tih ljudi. Ma ne, naravno, ali ja vam kažem, znači, da se reinkarnira Čerčil i da se Vučić dogovori s tim njim, da postane Srbin i da ovde dođe, da bude naš predsednik vlade, čovjek koji je jedan od lidera pobede nad fašizmom u Drugom svjetskom ratu, oni bi bili protiv toga jer ga podržavaju. I to bi im smetalo. I kad bi doveli Putina u Srbiju i rekli bi da bude predsednik vlade, da mu to kaže Vučić i da Putin pristane na to, oni bi rekli i Putin ne valja, iako je najpopularniji strane političar u Srbiji. Boško Obradoviću ne bi valjao Putin, ovi žutog petoša ne bi valjao niko sa zapada. Da danas Vučić kaže da je petak. I ja da kažem, jeste petak je, oni bi me optužili da sam Vučićem plaćen. Već bi ga znam tačno kako to izgleda. A vi mi recite da li Boško Obradović ili Radulović misle drugačije od ovog silogizma koji sam ja naveo. Apsolutno ne, ništa... Ako ja kažem da je petak i Vučić kaže da je petak, to znači sam ja izdajem. Vi ste krivi, naravno. Ali apsolutno ništa i ne treba očekivati drugo od tih ljudi. Ja sam htio da vam kažem nešto. Ostalo je sa samog početka emisije i bit će vrlo kratko. Pomenuli ste drugačiju tranziciju od 2012. Ja sam čuo jednu fenomenalnu rečenicu. Zapravo, umesto tranzicije, nešto bolje, nešto novo. Konstitucija. Građenje umesto stalnih promjena i stalnog resetovanja sistema, jedan kontinuitet i to je jedna od poruka sa kojima smo mi glasali za ovu vladu Srbije. Kontinuitet u dobrim stvarima. Gospodine Stankoviću, hvala što ste prihvatili učešće u ovoj emisiji, što ste večeras bili gost. Gospodine Orliću, hvala i vama što ste došli večeras. Veliko hvala na pozivu i bit će mi drago da se vidimo i u narednom serijalu. U svakom slučaju bit ćete uvek dragi gosti ove emisije. Evo, to bi bilo sve za večeras. Reprizni termin emisije je nedelja 13:50. Ovo je poslednja emisija u ovom ciklusu pred godišnji odmor. Vidimo se ponovo u septembru, a vi koristite petak da biste gledali neke reprizne emisije, emisije Istina o.